velike pobede nad fašizmom, a na malu i ponositu Srbiju opet su udarile velike sile i opet su stradali vojnici u odbrambenom ratu od 1991. do 1999. godine. I oni nisu zaostajali za hrabrošću slavnih predaka koje smo gledali. Hvala vam što ste vi takođe naši savremenici. I mi bismo vas voleli baš i najviše danas u Srbiji i ovde da ustanete, da vam se svi poklonimo. Je tako? Ustanite, dragi naši vojni veterani. Srce pre mene da umre, ne da.